Neko zaboravi šta treba govoriti da onako bez... Ja, znaš šta bi bilo dobro? Da one izađu u bijelim haljinama. Znaš one haljine, ono... Da i u pozadini stoje tebe. I ono kao klate se ovako, znaš, kao blizu tu mene, a ja kao gledam tamo negdje. To bi bilo dobro. Da. Jel naručio on šta za njih? A i ako nije, može se plahta nešto tim proizvima. Da, može. A nemamo bijelu. Može što da ne. Kako ne? Pa nemam ništa, ja nemam ništa bijelo. Sve imam ja košulju, ali znaš kakva je. Imam ja dve košulje bijele koje će vama biti dugačke. Da, obučete košulje. Nije mi prvi put, već sam uzela njega. Pa što muške košulje? Top. I stanete, znaš, i kad bi imale one kao vijenac onaj oko glave sa cvijećem onim. Možda možemo da napravimo od ovih travka. Da. Travke. I onda stanete ovako. Evo ove travke, iskreno. Može se napraviti. Može i to zeleno. Ante zna to da pravi, mogu njega da pitam. Ali si htjela glubiti predstavu. Sad se uživila kao da je u Hollywoodu. Da. A Dalila, ti prošli put kad si čitala, ti si malo više sigurno, trebala se da se opustiš. Znaš? Bila je nervozna. Nervozna si bila verovatno od svih i svega. Tužna je bila. Će da ima možda neka proba još za vas? Će da bude. Će da bude. Će da izađemo na televizor. A kade? Majke mi. Nema, to ima, majke mi. Da, majke. Trali smo danas ići, ali se Hitchcock uspava. Zoviš da smo sad probao odradili, ne bi bilo loše, ali nema veze. Bolje sutra onda na miru. Sutra je subota, onako popodne nećemo raditi ništa, vjerojatno. Ja samo Aleksandri da dam tekst, da pokušamo da napravimo primirje dok se to ne završi. Pošto ja sam prešla već 10 puta, znaš kad nekom prelaziš preko neke stvari, onda ti se može... Znam. Kontam te, to. A što nosiš na očare kad pada kiša? Zato što mi paše, vidiš kakve ja oči imam. Meni su oči ful osvjetlje. Mene ovo svjetlina, pa tmurina, ova vani, sivilo, ovo vani, pa uđem u kuću, mene to ubi. Ubija mi oči. Treba da ostanem slijep sa... Ko? Ko priča? Ko? A brate, neka ljudi imaju šta raditi kad im je dosadno u životu. Smiješni su mi ljudi koji su... Volim čuti stavove nekih ljudi, ali ljudi koji su... Meni danas ono Mensurovo izlaganje smiješno. Njega kao pogodilo ovo ono Tara, došla ovdje. Dobro, njega jeste pogodilo iz njegovih nekih razloga. Da, prošle godine Tara razorila brak, ša napravila, ne znam šta, on išao likovo s njom, pio okolo, samo nek se plaća. Dobro, ne znam mene šta, voli, nije isto. Ne znam šta vani radi, ne radi, ovo, ono, vamo, tamo. Nije to isto. Ja znam. Nisam baš vašu ljubav primijetio. Dobro, on mene voli na drugačiji način, ja znam zašto i kako i... A to što se mi pokačimo, to su druge stvari. Da, šta sam ja odlučio da ću ja njima reći? Pošto ste vi tako dobri i plemeniti, i to ja sam odlučio, pored tako dobrih i plemenitih ljudi, da budem zao i loš. Razumiješ, jel kad vidim da puno ima ljudi onako koji žive u nekim gabaritima, kako bi ti se dobro izrazio i kad vidim da su ljudi naš ono dobri, pošteni, plemeniti, ovo ono kao što vidim drugu godinu za redom u kući, živim sa jako plemenitim, dobrim ljudima, s ispravnim stavovima, s ispravnim životima, ono, ja sam odlučio da budem loš. I da sve svoje loše postupke kažem iskreno i da ih tumačim i da slušam njih, da mi razumiješ što kaže ovaj, da mi jude sude, razumiješ, da mi oni to predoče, kako oni to vide, kako to iz njihove prizme, kako to. Eto, ja sam loš, zao, nikakav, oni su dobri. I oni će meni suditi. Razumiš? Ja ću izaći pred njihov sud i oni će meni, mi će državno odvjetništvo, ovaj je vrhovni sud, županijski sud i tako ću ih ono u. Pa da. Razumiš? A kako ćeš drugačije? Ja se ne primam na njihovo mišljenje. I oni će suditi za moje postupke. Ali dobro, to me ne zanima. Zanima me, mislim, ovo, to, ono, jučer i tako, neke stvari, razumiješ, ja i ti se ne možemo družiti na takav način. Da se svađamo, da se raspravljamo, pa ne pričamo, pa pričamo.
Svaki put ti kažeš da mi ne pričamo. Molim? Ja jučer te pitam za razgovor, ti se okrećeš mi leđa. Ti si jučer ta koja je došla meni u izolaciju dok sam ja ležao i počela nešto trabunjati. Ja izašao van pa si opet počela nešto. Šta? Ma ne si, ti ne znaš... Ti ne znaš ni koji je datum, koja je godina, koji je dan, gdje si, šta si, kako se osjeća, ti ništa ne znaš. Spustiš te ružičaste naočale i ti si totalno u nekom flešu s tvojom. Razumiješ? Ti ništa... Ajmo, hladno mi je. A, ne da mi se sjediti u izolaciji. Hoćemo sjesti u radio pa pričati. Ne mogu. Tamo mi je tek tmurno. Zašto? Možemo i pušiti tamo, ja i Miki pušimo tamo. Nije hladno tamo. Ne da mi se ležat na krevetu stalno i pričat na krevetu. Idem sjest na stolicu i razgovarati, jebate. Šta ćemo u ležeće? Mi samo pričamo kad ležimo. Idemo sjest u radio i razgovarati. Neću u radio da idem. A nećeš? Zašto ne u radio? Zato što mi se ne sviđa tamo atmosfera uopšte. Kakva atmosfera? Čemu pričaš ti? Prostor mi je ružan. Sve tamno. A di nemaš di drugi? Depresivan. A nemaš di drugi? Izolacija najbolje. Ja znam samo da, ja sam tebi htio to jučer reći, da neke stvari, ja malo i kad sam vidio klipove i to vidim malo i drugačije neke stvari, vidim koliko je tebi teško, koliko imaš neke probleme i ovo i ono, i onda glupo da ti i ja isto neke probleme, jer sam ja takav i razmažen i ovo i ono i razumiš, ja onda kad se, ja sam posesivan u druženju, ja kad se družim s nekim tako imam neke svoje brije lude, luđačke i uopće ti ne želim stvarati nikakav problem, nikakav teret, razumiješ? Ako možemo normalno razgovarati, družit se ovo ono, ako ne, jebi ga, nećemo ni to, razumiješ? Ali znaš da kako se tumači naše druženje? Ja znam da je to isto neispravno, a šta ne mogu ja? Ja kad bi donosio, ja se bojim da pričam o nekim stvarima i da donosim sud o tvojoj situaciji, jer se ja negdje pronalazim kao učesnik sam tog svega i onda je glupo, razumiješ, da sam ja neko sa strane, ja bi to, znaš kako bi ja lijepo to obrazložio. A ovako kad se čovjek nalazi, znaš, najteži su mu njegovi problemi da se suoči i da ih definira. Jebi ga. Nije ni ispravno da dečko od 25 godina i djevojka od 28 godina imaju takve probleme i tako loše da se osjećate jedno sa drugim i ne znam šta, opet je loše i da on se s nekim drugim druži, ti s nekim drugim i tako neke stvari. To je baš katastrofa. Obe situacije su užas. I užas je što sam ja umješan u te situacije, što nekad u nekim momentima ne mogu sam protiv sebe. Da se ne obraćam tebi, da se ne družim s tobom, da ovo, da ono. A jebi ga. Nisam ja na polju pa da mogu pobjeći od problema, razumiješ? Sam ja na polju pa da odem, da pobjegnem. To je nešto drugo. Da se dovedeš u takvu situaciju pa da kažeš, ej, daj čekaj, malo stani. I na polju je nekad kad se malo zavozaš problem, pobjeći. Ali ajde, naš ono, skloniš se ovo ono. Ovdje ne, ovdje je teško. Teško dok čovjek stvarno ne poludi i ne odluči. E, gledaj, nije to i to dobro, sad ću... Znači ono, jebika. Šli će spavat malo? Čekam da matura napravi da jedem. Nisam ništa jela cijeli van. Ni ja. I uopće mi se nije jelo, sad glumac to pravi, odmah sam mu da napravi. Ili ne jedem ništa, ili jedem abnormalno kad sam nervozan. I kad mi je takva situacija. Ja uzela kao mala neka banana bila i onako uzem dva zaloga, muka mi na povrćaj. A gladna sam. I onda sam dala onoj maloj da pojede. Ovaj,
I vidi ako možeš izdržati, jebi ga večeras da kad ti neko, znaš ono kad ti pričaju ovi ljudi koji 90% ljudi je ma, nebitno. Ma mene to ne interesuje. Znaš ono da se ne loviš. Ja se ne pecam na to uopšte. Ma znam da. Pa ne pecam se da. Ja. Da ti neko naš ono a kad si ti vidio moju reakciju? A ja oslonit ću sama sebi ruku. Ne mislim samo zbog tebe, jer se samo ubaciš u bespotrebno u crveno i u stres, nego što će se i to i odužit bez veze. Razumiš, samo si produljavaš agoniju da slušaš. Bravo si. Jebi ga, neispravno smo gradili druženje i to je to. I onda se desi tako situacija. Razumiš, ja tebi kad je teško ne mogu ti prići, doći i si dobro kompa, kolega, ovo ono, da te zagrlim ili nešto. Razumiješ? A opet mi fali, družim se s tobom, jebi ga, naš ono, stalo mi do tebe, jebi ga. Došao bi do tebe, zagrlio te, popričao s tobom i o nekim drugim problemima. A ja ovako moram stalno, o čemu da pričam s tobom? Sve što ja i ti pričamo, krivo će se tumačiti. A ja sam iskren, ja sam rekao, pa ne mogu ja reći. E, družim se s njom, e, super mi ovako, ovo, ono, vamo, tamo. Normalno da, jebi ga, da sam to druženje potencirao na tom druženju zato što si mi se svidjela. Jebe mu mater. Ne uzme čovjek kera, jebote, da razumiješ psa, da ga uzme za kućnog ljubimca, da mu se ne sviđa. Ribice uzmeš u akvariju, one koje ti se sviđaju, a ne one koje su ti ružne, razumiješ? Tako da, to mene ljudi nek manu tog druženja s nekim i provođenja vremena i zezanja i ovo i ono da ti ta osoba ne prija ili ti se ne sviđa ili nešto. To meni mora biti, eto to je bila Paula prošle godine, ali je bila neko ono koje je kao muško za mene bila. Čak u jednom momentu me i to počelo onako malo njihat. I onda smo to malo druženje. Ja opet na svoju stranu kod nekih žena, ona kod Frana, ovo ono. Isto naš ono u momentu u zidovima si pa te zavozi, jebi ga dva tjedna zajedno u hotelu ovdje, ondje, tralala. Ali sam ju u biti baš onako kod druga volio. I dan danas ju volim. I gledao sam ju baš ono kod druga, kod brata. Ali to je rijetko, stoji jedan put na milion slučajeva. Zamisli da ja sad ne znam, meni ne može biti ni zanimljiv neko ko mi se ne sviđa. Da provodim toliko vremena s nekim. Razumiješ? Da mi paš, ne može mi pasat društvo toliko nekoga ko mi mora mi ili biti turbo zanimljiv na neki način ili nešto ili mi se naš ono. Evo malu Viki gledam onako da mi je i zanimljiva i gledam je onako to ima muško u sebi da ju gledam ono ko druga i to, a opet i baš iz tog razloga što ju ne gledam baš kao žensko na taj neki način, zato i ne mogu toliko vremena provoditi s njom. Sad da baš ja blejim s njom, ne znam koliko. Onda se ti ljubio sa drugom? Pa jest, popio, napio se i tako se odvila situacija i ni prvi ni zadnji put. Jel glumac pravi tamo matora? Da, mislim da mu je gotovo za 10 minuta. Odlično. Tako da razumiš, ne znam ono, ne znam šta bi ti rekao. Meni, vidi, ja nekad, nažal se ja nekad i potencirao na nekim tvojim odgovorima i na nečemu ovo ono. Zato što se ja osjećam poniženo, a ja to sebi ne dozvoljavam nikad. Razumiješ? Da se osjećam jadno, ono, znaš, pa sad ja kažem, ja neke ljude kad vidim kako se jadni prave, meni pozli. Pozli, kako si, razumiješ? Napravio od sebe CD-vitu, razumiš? Ali ovaj... Zato sam ja nekad tražio, reci barem, ono me iznerviralo, reci, da, smiješnije mi je sa njim nego sa drugima, zanimljivije, ovo ono... Rekla sam to kod drveta. Pa šta nisi za stolom rekao? Što bi rekao za stolom? Pa što radiš budalo od sebe da kažeš vamo ovo, vamo ono? Što moram ja njima da govorim? Pa dobro, i to si možda u pravu. I to si možda u pravu, ni ja nisam trebao reći neke stvari za stolom. Da.
Ali, znaš šta je onda ispada da i u drugim nekim situacijama lažeš? Kad kažeš da nisu takve ili prešutiš ili nešto. Kad za ovo. Tako se može tumačiti. Razumiš? Moguće. Pravo si. To sam ti tio jučer reći, naš ono, gledat ću... Šta si još htio da mi kažeš? Pa ono da ću gledati, ne stvaram sad neki problem. Da više izjavljujem neke stvari i da pokazujem neke stvari. I da tražim od tebe neke stvari. Ano. Jel ti to stvara teret i problem? Ano. Šta? Pametno, jako pametno. Viš ti jedno, a drugo, razumiš? Jedno govoriš, drugo očima radiš, treće misliš. To je tvoje to. Razumiješ? Neću ti stvarati teret i neću raditi problem više da pričam bilo kome, bilo šta i tu isto za stolom. Nego ću se fokusirati totalno na druge neke stvari. I u druženju našem, i u priči našoj, i ovo i ono. Isto ću kod ti više da gledam da pričam sa nekim drugim osobama, nego možda u momente sa to. Sanja, gdje si krenula? Ne stvarno. Pouđi. Ja, Miki. Spava. Probudi ga. Neka neću. Jel imate mi možda hleba? Ne imam. Ne? Ja sam 4 hleba imao, možda sam jedan pojao, 3 sam podijelio. E, katastrofa. Ali pravit ću ja. A da, tebi treba odmah, jel? Ovaj, što sam ti htio reći? Da ćeš se fokusirati na neka druga druženja. Ne. I s tobom u druženju ću se fokusirati na neke druge stvari. A ne onako kako ja sam, da. Ali i na neka druga druženja, da, na neke druge priče sa ljudima, razumiješ? Da pričamo o nekim drugim stvarima, nešto, da si nađem neke zanimljivosti. Ko ti jebi ga, ti sjedneš i ispričaš se sa Kurtom i Murtom. Znaš ono, o nekim svojim problemima i stvarima i ovako, onako. Ja ne pričam s nikim, osim s tobom i Mikijem. Izbjegavam druge ljude za razgovor. Bježim od drugih ljudi. Ja se ne družim na silu. Razumiješ? Pa ja se ne družim na silu s ljudima, nego imam s nekima s kim se zajebam, ovo ono, ali što ne sjedno malo ne tražim naša na... Opće, evo, jednom, dva put sam sa Stanijom samo po priču. Kao da bježim od drugih ljudi, kao da ne želim razgovarati o nekim drugim stvarima, o drugim ljudima, o njihovim problemima, o nekim drugim temama. Ne radim uopće na odnosima s ljudima, kao ni prošle godine. I onda kad se neko dira u nešto što je moje ili u mene, onda se posvađam s ljudima. Treba malo, ja nisam upoznao ovdje ljude u ovoj kući. Meni je svo druženje s drugim ljudima bilo što sam bio par dana sa Čatrićkom, što sam s Anđelom napravio 10 krugova, što sam s Tanijom dva puta razgovarao, to je sva moja, i sa Viki par puta zajebavo se i to. Sa Sanjom dva puta sjeo. To su moja druženja u kući s drugima. Ti jebi ga, uvijek imaš nekoga za priču i drugog. Imaš na kraju krajeva i svoje probleme, svog muža, ovo ono, a ja ništa, ja se razumiješ ko konju. Ko konju kad stave ono za utrke. Ja se stavio ovako. Ovdje mi stoji ovako i ja samo vidim troje ljudi u kući. I drugo ništa ne, opće, mora malo raširiti horizont. Pa ko ti je stavio to sam sebi? Sam sebi. Razumiješ, malo i drugi što mi je ovo ono, vamo tamo, neko mi dođe nešto prigovori, neko ovo, neko ono, neko gleda ovako, onako, krivo, i onda ja kontam, ma naš, neispravno je to da radi. A jel prigovaraš ti drugima? A? Jel prigovaraš ti drugima? Tu i tamo. Slabo. Jesi još imao nešto da kažeš? Nisam, ti? To je to sve? Da. Što si i sinoć čekao da kažeš? Pa, zato ti je trebao kao uvod, jel? Ne, još sam nešto imao u glavi da kažem, ali sam se predomislio. Ne treba, ne, razumiš? I šta je zaključak na kraju? Moj ništa. Tvoj? Imaš ti šta da kažeš? Ti nemaš ništa da kažeš. Evo, ja sad kad bi tebi rekla, ti bi se opet posvađao sa mnom. Ne bi, uopće se ne. Niti se planiram više i jednom svađati s tobom. Ti ne planiraš? Ne.
ti ne planiraš, ali posledice... Ajde, reci mi, pa što se bojiš da se... Reci, šta mi imaš da reći? Nemam ništa. A što si rekla sad ja da tebi kažem, ti bi se posuđao sa mnom? Da, zato što ti očekuješ uvijek da ja nešto kažem, ne znam šta. Ne, apsolutno ne. Ti reci onako kako misliš, kako jeste. Ne moraš čak ni tako reci, onako kako je pametno da kažeš. Ne znam šta da ti reći. Reci ono zbog čega si rekla da bi se ja posvađala, da ti meni kažeš. Ništa, slažem se sa svime što si rekao. I ti nemaš nikakvu svoju konstataciju, ništa. Šta da ja imam? Pa ne znam. Sad si rekla da ja kad bi tebi rekla nešto, ti bi se posvađala. Ne, mislila sam, ne sad da ti ja kao ispričam nešto, nego kako bi ti ja odgovorila na sve to. Ja znam šta bi ti uradio. Kako bi mi? Ajde, odgovori mi, ajde pa testiraj. Nemu, sad sam zaboravila već. Aha. Iskinite, naoče, ne znam gdje gledaš kad pričaš. Kako, pa vidi se kroz ove. Pa jedva. Pa bole me oči. Ne mogu ovdje oči da te bole, oči mogu svjetle da te bole od svjetlosti. Pa stalno škilji mi se kad gledam ovako, umorne su mi oči od svjetla. Ne, nego kao staviš na oči da izgledaš kad ide uz outfit. Ma nije istina, ja uvijek ovdje, ja prošle godine sam stalno nosio na oči, ali konstantno. Ali konstantno, to znaju svi. I u emisijama, i ovako, i ovo, i ono, jer mene, ja sam navikao na totalno drugo nešto. Razumiješ, niti ne volim ta svjetla jaka, niti ovo, niti ono, ja sam s mora, gdje totalno su neke boje drugačije. Nije ta sivila, ovo, ono, razumiješ.